Ovo je moja 20. samostalna izložba, izlažem ovdje u galeriji Suvira na Terazijama. Ponovo su u pitanju lanci, ja imam mnogo tih lanaca, srećom se ne prodaju, pa onda mogu da pravim retrospektive i da kombinujem razne izložbe i da ih nazivam raznim imenima. Ovo je znači to je bivši savez svih udruženja u Jugoslaviji, sad u Srbiji sa pokrajinom. Tako sam ja od nekoliko izložbi odlučio da napravim neku grupnu izložbu. Od nekoliko izložbi sam izabrao po jednu i po dve skulpture. To malo asocira na to neko druženje, udruživanje na neki način. Nadam se da, mislim, kvalitet skulptura i izgled je nekako ujednačen i trudio sam se da napravim, da imaju neku relaciju između sebe, da podsjećaju, znači da ne odudaraju od tematike. Zove se chain effect. Volim da se zove malo i na engleskom jeziku, izložno zato što o tome možda bude neka korist, a i ne mora.